Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravit ću nešto slatko, nešto što stvarno svi volimo, kombinacija kiselog i slatkog, stvarno predivan jedan spoj namirnica. Jako se brzo priprema, ne treba baš nešto puno namirnica, pa sam sigurna da ćete i ovaj recept da probate, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Odvojit ću belanca od žumanaca, ovdje imam 4 jaja. Pa ćemo to mikserom lepo da umutimo penasto. Ja uvek volim da odvojim belanca, prvo to da umutim sa šećerom, a onda da dodam žumanca. Umutit ću belanca penasto uz dodatak 150 g kristal šećera. Ovdje dodajem žumanca. Dodat ću 200 ml jogurta. Dodat ću vanilin šećer, jednu kesicu, 9 g, 150 ml ulja, 150 g griza i jednu kesicu, 14 g praška za pecivo. I stavit ću jedan prstohvat soli. Sve to lepo mikserom umutimo. Ovaj preliv nam je gotov. Evo koje on gustine. Penast je zbog belanaca, tako da nema potrebe puno da se muti da bi bilo ovako. Treba nam pakovanje tankih kora, ovaj preliv. Trebaju nam ovog puta višnje i mleveni orasi. Ja sam stavila za početak 2 kore, pošto su moje kore jako tanke, i stavljamo po 2 ove velike pune kašike ovog preliva. Premažemo preko cele kore, onda stavljam 3. koru. Vi ako imate one debele kore, onda stavljate 3 ukupno za jedan rolat, a moje su tanke, ja obično stavljam 5. Sad, evo, 5. kora i nju isto premažem. I stavljam dosta mlevenih oraha preko ovog fila. I onda stavljamo višnje preko, znači negde, ne baš puno. Možete ovako u jednom redu, ali je lepše ovako kad se bude posle ona umotala, da ima svud pomalo. Malo savijemo sa strane i onda krenemo da motamo. Kao što ste vidjeli, ja sam stavila kore ovako po dužini jer želim da rolat bude kraći, a deblji. Evo ga. Da bude kao prava štrudla. I ide u plen. I isto ću tako da ponovim sa još jednom štrudlom. Malo pravimo razmak između njih. Ovo što je malo ostalo ovog preliva stavljam preko, premazat ću preko štrudle. Rernu sam već uključila na 180 stepeni i pečemo ih 35 do 40 minuta, ali čim dobiju zlatno žutu boju stavite papir za pečenje kako one ne bi izgorele. Štrudla se prohladila, nije skroz hladna, ali je mlaka, ali ja želim da isečem da vam pokažem kako izgleda. Sad možete da vidite i presek, stvarno jedna predivna, neobična štrudla, kombinacija oraha i ovih višanja, stvarno daje poseban ukus, totalno je drugačija od drugih i stvarno možete da vidite koliko je dekorativna i lepa. Ja mislim da će ovaj recept stvarno da vam odgovara i ova predivna kombinacija za ljubitelje višanja i oraha, ali ja mislim da to svi vole i za naše goste i za prijatelje, a i za svoju porodicu.
Tako je lepa i dekorativna, a ukus poseban. Biće mi drago ukoliko budete probali po mom receptu. Ovo je stvarno jedinstvena i kombinacija, a i ovaj predivan recept. Ko nije ljubitelj višanja, naravno može da stavi kao zamenu ili šljive ili kajsije, breskve po želji, ali sigurna sam da svi volimo višnje, tako da vam predlažem baš ovu kombinaciju. Biće mi vrlo drago ukoliko budete probali. Pišite mi u komentarima. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.